Imala sam, bila sam treća u Srbiji, ali u kategoriji kadeta, a u ženama sam bila šesta i sad sam peta trenutno u reprezentaciji. Kako si ti počela da pecaš? Pa uz tatu i brata uglavnom. Tata i brat i dan danas idu, pa sam uz njih. Šta su tebi drugarice, na primjer, rekle kad si im rekla da, si, da se baviš pecanjem? Pa uglavnom me čudno gledaju, jer nisu navikli na to uopšte. Ne znaju u čemu se radi, niti bilo šta. Je li bilo nekih predrasuda? Pa ne. A kako ovaj muški pol reaguje, šta vam oni kažu? Uglavnom se smeju. Kako je kod tebe situacija? Šta su pa, sve drugarice? Pa, uglavnom sve moje drugarice su i pecali, ili su bar jednom bile sa mnom na pecanju. Tako da delite to? Da. Jel pričate ovako privatno o pecanju, kad izlazite, kad se družite? Kad... Pa slabo. Slabo. Ste krenuli, jel vam supruga daje savete, jel vam on kao neki vid trenera ili kako? Pa... Jel se slažete ili imate i konflikte u vezi sa ribom? Pa većinom se slažemo, ja bez njega ne bih mogla. Zaista mi je podrška i uvek volim da je tu i da, da zajedno, ovaj, da smo zajedno u tome. Ali sada trenutno slušam trenera iz, iz kluba. On mi daje ovaj... savete trenutno. A, i pretpostavljam da imate, imate porodicu, imate i privatan posao, jel da? Imam. Kako vi uklapate sve? Koliko trenirate uopšte? Nedeljno, pardon. Pa ne. Uslovi za trening trenutno ove godine su mi bili dobri. Imamo u Paraćinu novo jezero, Kingfisher. Znači, sa šaranom je poribljeno, tako da sam tu vežbala celu sezonu i možda je i to rezultat ovaj, što smo dosta dobro vežbali. Kako uklapate vreme svoje sa... Da, vreme pa uklapamo, to je zadovoljstvo, uvek se nađe vremena. Znači, kad nešto volite, nikakav problem nije. Znači, naći vremena uvek ima za sve. A zašto ste vi baš odabrali ribolov? Šta je ono ribolov? Obično žene se u, ovaj, usmere na nešto... Neki... Da, kad se vidimo ovako kakvi smo posle pecanja, sami se pitamo šta nam je ovo trebalo. Ali to se voli. Znači, ja mislim da je ljubav. Ne znam, sve je ovo teško da kažem i da se namestimo i da se ispeca 4 sata, 2 sata pripremim. Sve je teško, preteško, pogotovo što smo žene sad. Ovaj, ali mislim da se voli. Mislim da je ljubav presudna, kao i svuda, i za sve. Ne možete ništa da radite ako nešto ne volite. I samo još za kraj, neki vaši planovi za blisku budućnost, šta dalje sledi? Pa, planovi su ovaj, to svetsko prvenstvo u Holandiji, da se ovaj, na to fokusiramo. I eto, sledeća sezona, što se ribolova tiče. Možda ćemo malo u slobodan ribolov, na Kingfisher, malo da pecamo šarane i to je to.